Od Ebu Hurere radijallahu anhu se prenosi da je rekao: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Koga vi smatrate šehidom među vama? Oni rekoše: O Allahov poslaniće, ko pogine na Allahovom putu, on je šehid. On reče: Onda su zaista šehidi moga umeta malobrojni. Oni rekoše: A ko je, o Allahov poslaniće? On reče: Ko pogine na Allahovom putu je šehid. Ko umre na Allahovom putu je šehid. Ko umre u kugi je šehid. Ko umre od stomačne bolesti je šehid. Te onaj koji se utopi je šehid. Od Ebu Sejda bin Zejda, jednog od desetorice kojima je posvjedočeno da će ući u dženet radijallahu anhu, se prenosi da je rekao: Čuo sam Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme kako kaže: Ko pogine braneći svoj imetak je šehid. Ko pogine braneći sebe je šehid. Ko pogine braneći svoju vjeru je šehid. Ko pogine braneći svoju porodicu je šehid.